Hajde da probamo da spavamo što sad radimo. Hajde, 3, 2, 1, sad. Ok, legli smo da spavamo. I dalje je mrak na polje. I tamo je Lukas, da. Tamo je Lukas, gleda unaokolo, izgleda ne zna ni gdje se nalazi, ni šta mu je. Ali spavanje ništa nije uradilo svoj posao, jer i dalje je mrak. Ovo drveće nije imalo bedrock za lišće, da. Nestao je. Pojavio se ovde. Laguje. Gde da bežim? Ovde je još jedan. Molim vas, nemojte da me ubijete. Ajde baš sad, evo opet tačno početak klipa i početak akcije. Ajde brzo da vidimo što se ovde sve promenilo dok nas ovi jure. Zašto ih ima toliko? Šta se ovo desilo? Gledajte, dvojica me jure. Ja sam mislio da postoji samo jedan. Kako mogu da... Aj polako da pokušam da ih ubijem. Alo, ovo su... ubio sam jednog. Lelala, laguje. Imam još samo dva srca. Ako me ubije, gotov je ceo ovaj Minecraft svet. Izgleda da sam mu pobegao. Daj mi hrane, molim te. Jel tamo? Daj noga tamo. Izvukao sam se. Nemoj, molim te, da dolaziš ovde. Dobro je, šta se sve ovde desilo sada? Još je tačno ponoć. Dobro je, nekako sam se izvukao. A sada moram da izađem iz ove rupe, ali dobro, to nije neki težak posao. Okej, znači ovde imam prolaz do gore. Okej, pobegao sam ovim Lukasima, ne znam ni kako da kažem. Ova cela planina je od ovog golda, nether golda. Ne sjećam se da sam ovo video u prošloj epizodi. Ali eto, spavanje nije ništa promenilo ili je promenilo. Ne sjećam se da li je u prošloj epizodi bila ponoć, tačno ponoć. Pogledajte, mjesec se uopšte ne pokreće. Evo ga još jedan Lukas. Nećeš valjda da mi se približiš, hoćeš ili nećeš, ipak dobro je. Molim te, nemoj da mi se približiš. Žavaš, približio mi se neki drugi, pa da. Gde je meni kuća, ja pojma nemam, ja sam se skroz izgubio. Zašto se toliko Lukasa stvaraju ovde? Koji đavo, gledajte, ceo ovaj svet je postao kao nether. Zašto, koji đavo? Ovde ipak nije, ovde još uvek ima trave. Ali, polako se ceo svet pretvara u nether, koliko se meni čini. Dođe ovamo, Lukas. Dobro, brzo umire nešto. Ne sjećam se da je u prošloj epizodi tako brzo umirao. Dobro. E, sada bi trebao da pronađem put do moje kuće. Ali, ko zna da li ću to da uspem. Pogledajte ovo kako je... U stvari, evo ga, tu je negde moja kuća, verovatno. Ili? Valjda je tamo, koliko se meni čini. Da, evo je ovde moja kuća. Dobro je. Moram da napravim i neka vrata ovde. Nego, ajde ponovo sada probamo da spavamo, jer baš da vidimo opet da će nešto da se desi. Ustali smo i dalje je ponoć. Pa baš lepo. Evo, napravio sam gvozdene pantalone, barem nekako malo da se zaštitim od svega ovoga. Pojma nemam šta da radim sa ovim Lukasima, ja ne znam šta bi trebao da uradim kako bi se ovaj ceo svet vratio u normalu. Gledajte kako trči, odmah me je video. Ajde, pokušam opet da ga ubijem. Ne znam da li su svi isti. Da, svi su... Svi mogu da umru iz jednog, dva udarca. Što znači da nisu pravi. Ništa, upotrebit ću taktiku gde non stop idem samo pravo, pa možda naiđem na nešto. Da vam da vidim šta se sve ovde promenilo. Vidim da su ovi blokovi ostali isti. To samo izgleda gornji sloj se promenio, pa da. Ovde je sve isto. Što znači da se malo po malo ovaj nether proširuje, izgleda u ovaj pravi svet. Naš svet.
što nije ni malo dobro, ali šta sad da radimo, ja pojma nemam kako to da zaustavim. Da, ovde, do ovde se proširio i nastavlja verovatno. Zato je i ovo, ovaj grass block ovako crven. I zato se sigurno i zove Minecraft Red ova verzija, jer polako, ali sigurno ceo svet će da postane crven ili kao boja nedera, znači ceo svet će da postane neder. Dobar dan, dobro veče. Šta vi radite ovde? Jel ste vi agresivni ili samo stojite? Nešto nije u redu sa ovim ovim Lukasima. Jel ti je nešto, druže? Ubiću ih, sve ću da ih ubijem, ne znam šta drugo da radim, jedino tako možda mogu da zaustavim ovo širenje nedera. Ne razumem zašto se sad više ovi Lukasi ne kreću nego samo ovako stoje. Kao da, nemam pojma, nešto se izgleda dešava, pa to utiče na njih. Šta je, koji đavo ovo, eno ga tamo još jedan samo stoji. Šta je ovo? Ima neki znak, odmah hoću da vidim šta tu piše. Odmah. Escape before it's too late. Pobegni pre nego što je prekasno. I šta je ovo? Da li treba izgleda ovde da žrtvujemo Lukasa? Ili sebe? Ne verujem da treba sebe da žrtvujemo. Lukasa treba nekako da navedemo da padne ovde. I da ga ubijemo ili šta već. To će bude jako teško. Ali pokušat ću. To je jedini način valjda, ili da se ovo sve zaustavi. Ali ovaj Lukas neće nigde da ide, samo stoji. Zato moram da pronađem nekog Lukasa koji se kreće. A to neće bude ni malo jednostavno. Evo ga još jedan, ali taj samo stoji. To je to, ovaj se kreće. Ovaj se kreće, moramo nekako da ga navedemo da upadne u onu lavu. Ajde, molim te, polako, imamo samo jednu šansu za ovo, jer ipak smo u hardcore modu i ipak smo pronašli samo ovog jednog. Tamo je još jedan koji se kreće. Ne, molim te, nemoj da umreš. Molim te, evo ga, tamo je. Tamo je onaj portal ili ritual ili šta li je već. Ajde, polako dođi ovamo. Za malo ja da upadnem. To! Ne, ubio sam ga. Ne smijem da koristim oružje. Ništa, opet moram da pronađem tog nekog koji se kreće. Evo ga, odmah je tu. Ajmo odmah njega da privučemo ovde i udarat ću ga sa strelom, ću da ga udaram. Ej, druže, jel me vidiš? Dođi ovamo sada. Koliko je ovo napeto. Ajde, dođi ovamo. Ne znam ni da li će da radi ovo, tako da... nemoj, molim te, polako. Lele, koliko skida. Kako da te nateram da dođeš ovde? Neće nikako da uđe. Ništa, dok... U vodi je izgleda baš spor. Tako da mogu da budem u vodi da jedem, da se nahilujem. I onda ponovo da pokušam da ga gurnem. Možda da pokušam da napravim neki fishing rod, da li to uopšte, ne znam ni kako se pravi taj fishing rod, ali ajde pokušat ćemo. Jeste, ovako se pravi fishing rod, pojma nisam imao, ne znam ni kako sam uspio da napravim. E sada, ja moram, kad je tu, moram da ga privučem. Dođi. Neće da se privuče. Evo ga, polako, ali sigurno, to je to. Šta se desilo, zašto toliko laguje? Ne mogu miš da pomerim koliko laguje, ali izgleda da smo uspeli. Da, izgleda da se svet ponovo stvara i vraća u normalu, iako su ova drveća ostala ista, ali izgleda da je to nebitno. Važno da se teren vrati u normalu, što znači da smo uspeli. Ja ne mogu da verujem. Uspeli smo da zaustavimo to širenje nedera, dobro je, znači i nigde nema ovog Lukasa, jel tako, nigde ga nema.
samo obični mobovi, što se uopšte nisu ni stvarali toliko dok je on bio ovde. Dobre, znači to je to, uspeli smo da se, da se otarasimo ovog nedera i da vratimo ovaj Minecraft svet u normalu. I ovde ću i da završim ovu epizodu i ovaj serijal. Hvala vam svima što ste mi pružali toliko podrške i hvala vam svima na gledanju. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj epizodi i u sljedećem klipu. Pozdrav!